a sada se udobno smestite, ne kažem ovo tek tako, u vaše fotelje, ali se čvrsto držite, jer dama koja će se uskoro pojaviti na ovoj sceni je veoma energična, hrabra i pozitivna osoba. Kako ona to ima običaj da kaže, da dolazi iz jednog malog mesta koji se zove Mali Zvornik, posao gradi sa svojim suprugom i sa svoje troje dece, osvajač je svih evropskih relija, osvajač autoprograma, a danas će nam reći, možeš ostvariti sve što poželiš, ali moram da vam došapnem nešto. Molim vas, pažljivo je saslušajte, jer pouzdano znam da ona ima formulu za uspeh. Reći ću vam samo, ukratko, formula se zove D-S-S-S. Ste me dobro čuli? D-S-S-S. Ali nemojte da me odate da sam vam rekla, molim vas. Suaring menadžer Milena Petrović! Donne-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi. Bila bi prelepa i ova Zaz. Milenko je sa mnom da mi odnese tremu, a ja da ostanem ovde da pričam. Da li ste se umorili, je li vam dosadno, jeste li naučili nešto novo danas? Naravno da jesmo. Danas smo ovde da učimo, a kažu dok zadnica ne zaboli, u glavu slabo šta može da uđe. Tako strpljivo sedite i slušajte. Sigurna sam da će dobiti nove danas informacije ovde od kojih možete da izgradite sopstveni život. Hvala voditeljima na divnoj najavi, oni su zaista velika inspiracija u Foreveru, a hvala direktoru Branislavu Rajić što je danas meni ukazao poverenje da ja budem predavač. A nas evo na početku nove 2014. godine. Iza nas su slavlja, čestitanja, želje. Iza nas je mnogo obećanja. Jel da da je tako? Sada je pravo vreme da primenimo ono što je dr. Miles Šandor rekao na početku, da onu crtu povučemo, ono što je bilo iza nas da ostavimo, da stanemo na tu crtu i da krenemo da ostvarujemo svoje želje. Danas je pravo vreme da zapišemo svoje ciljeve, danas je pravo vreme da isplaniramo kako ćemo da odrađujemo te ciljeve i danas je pravo vreme da krenemo u akciju. Naravno, ukoliko za sve to imamo želju. A šta je to želja? Želja se može opisati kao radosno iščekivanje ostvarenja sna. Želja je divan osjećaj koji teče kroz naš život i koji nam daje jednu snažnu i veliku energiju. Želja je seme za svaki uspeh. Ispričat ću vam jednu jako lepu priču upravo što se tiče ovih želja. Dođe jedna žena u prodavnicu, novo otvorenu, i na svoje veliko zaprepašćenje vidi u prodavnici za kasom sedi Bog. Divno, pomisli ona. Prvo je pitala šta vi želite, šta vi ovde prodajete, onako malo zbunjena, a Bog je rekao, prodajemo ovde sve što vam duša ište. Ona je toliko bila oduševljena, jako je bila zadovoljna tom rečenicom i brzo je rekla, želim da budem bogata, želim da budem srećna, želim da budem voljena, želim da dobro izgledam, želim novac, želim, ali onda je se zbunila da ne bude suviše samo sebična, sve to isto želim i za ostale ljude na svetu. Bog se blago nasmeši, pogleda ženu i reče, draga moja, mi se nismo razumeli. Upravo to što želite, to su sve plodovi. A mi u ovoj prodavnici prodajemo seme. Aha, reče žena, znala sam da postoji neka caka. A Bog joj odgovori, draga moja, blagosloveni smo velikim potencijalom koji nosimo u sebi. Seme koje
treba da izraste u jedan veliki život, već imamo. Problem je u tome što svi želimo plod, želimo izraslo drvo, ne želimo da sačekamo berbu. Bila je žena razočarana, otišla je, a ja sam oduševljena ovom pričom, jer je Rex Mon davne, 78. godine, upravo to uradio. Zasadio je jedno veliko seme, zasadio je biljku aloju, napravio je savršen marketinški plan. Za taj marketinški plan svi koji vredno radimo, čuli ste Borišino lepo predavanje, sledite samo ta upustva, a ta slika je najlepša slika za sve naš saradnike. Zašto? Pa ta slika nam omogućava da sve svoje želje ostvarimo, ta nam slika omogućava da sve svoje potrebe, sve svoje motive, sve možemo da ostvarimo. Prosečnom ljudskom biću dato je da može da ostvari sve svoje želje. Problem retko kada leži u nedostatku sposobnosti. Problem je uglavnom u tome da li želimo da nešto ostvarimo. A moram samo da se vratim opet na što mislim kad kažem želja. To nije ono priželjkivanje. Probaću, pa ako ide, ide, ako ne ide, nema veze. Probači u Foreveru neće uspjeti. Želja je ta od koje izgarate. Od te želje idete naprijed uprko svim preprekama. I od ta je želja koja kada naiđe neki problem, ona će biti jača od problema i vi ćete uspjeti da pređete taj problem i da ostvarite svoj cilj. A ono što je opet u mnogim ljudima svojstveno, misle da više takvih želja nemaju. Misle da živimo u vremenu krize, da uživimo vremenu tranzicije, sve je već prošlo, sve je već probano, para nema, mogućnosti male, iako smo mi svi obrazovani, mi nemamo priliku da pokažemo svoje sposobnosti, a ja vam poručujem, znajte da želje svi imamo, nemojte ih gurati u neku bocu, nemojte ih tamo zatvarati, jer one kuljaju u tom smislu da budete potišteni i da smatrate da nešto ne možete. Želja mora da bude snažna, mora da bude jaka i ta želja vas vodi na putu ka uspehu. Moj suprug Milenko i ja dolazimo iz Donje Borine. Naša je opština Mali Zvornik. Naše mesto ima 2000 stanovnika. Za mnoge ljude to bi bila već prepreka. Pa ja sam u maloj sredini, a kako ću ja da krenem, kako ću ja uspeti? Za mog supruga Milenka i za mene to je upravo bio motiv. Mi smo hteli nešto da promenimo u svom životu, jer gušili smo se u dugovima, gušili smo se u neisplaćenim ratama, gušili smo se u kreditima. Naših troje dece je raslo, oni su trebali školovati se, trebali su da žive jedan dostojan život, a mi to nismo mogli da im omogući. I kao što uvek biva, kad ne iđu neki problemi što se tiče finansija, onda ne ilaze i zdravstveni problemi. Ja sam dobila poremećaj centra za ravnotežu i ko zna koliko bi naša ta agonija trajala, ko zna koliko bi i mi dugo razmišljali o tome da ne možemo ostvariti svoje želje, da na naše terene nije došla jedna izuzetna žena, jedna žena koja je u nama probudila vatru, koja nam je otvorila oči, otvorila um, naša draga sponzorka, doktorka Marija Ratković. Od srca joj hvala, jer je mojoj porodici i meni omogućila da umjesto da živim u Donjoj Borini, gde nemam nikakvih predispozicija za uspjeh, mogu da putujem po belom svetu. Moj suprug Milenko i ja smo do sada bili samo u 11 evropskih zemalja. A moj suprug Milenko i ja smo uspeli da iškolujemo dvoje dece koji su hteli da se školuju onako kako su to oni želeli, a najstarijem sinu koji nije želeo školovanje, želeo je neki drugi posao, uspeli smo u tome da mu pomognemo. A zašto? Samo zato što smo imali
ali žarku želju za uspehom. Kad nešto silno želite, verujte, ceo kosmos se pokrene u tome da vam pomogne. Skockaju se mogućnosti i onda kad sami mislite da je to nemoguće. Ispričat ću vam samo evo jedno kratko naše iskustvo kroz ovaj posao. Samim tim što živimo 200 km udaljeno od Beograda, moramo puno kilometara da pređemo kako bi došli do neke prezentacije. I vrlo često se dešava da na tom putu od Malog Zvornika, primjera radi do Beograda, bude po jedna ili dve blokade na putevima, jer uvek ima nezadovoljnih ljudi koji svoja neka prava žele da ostvare kroz to. Nikada nismo odustali zato što je blokada na putu. Odemo na drugu stranu, zaobiđemo tu poteškoću, zaobiđemo tu prepreku, ali uvek i uvek svaku smo prezentaciju stigli da odradimo. Od trenutka kada smo doneli odluku, do trenutka kada smo postali menadžeri, prošlo je 6 meseci. Hvala saradnicima koji su nas pratili, hvala saradnicima koji nas slede. Za sve njih ovde čeka mesto, ovde ima mesta i za Smilju, i za Natašu, i za Slavicu, i za Ankicu, i za Milenku, i Janka, i Marka, i one sa znakom pitanja. Ali i za sve vas, ali shvatite, želja mora da bude snažna, jaka. Kada je visoko želja ispred vas, onako je snažna i jaka, cilj gorući, onako snažan, prepreke nikada nećete videti, uvek ćete ići naprijed i kad se nađete u nekom problemu, odmah ćete znati kako da ga rešite. Pošto Milenko i ja imamo mrežu u Bosni i Hercegovini, imamo mrežu na Kosovu, često se desi da treba da odem u albanski tamo deo među Albance, gde ima ljudi koji su dobronamerni, gde isto ima tako dobrih ljudi koji žele da rade i hoće da rade. Ali uglavnom, ako nema tih ljudi koje ja poznajem, iskreno rečeno, slabije smem da kontaktiram i da komuniciram. Jer jednostavno ne znam ja ko kome smeta, pa da ne bih ja bila za nešto kriva, iako nisam. I desilo mi se jedne prilike da sedim u jednom kafiću u Prištini, čekam da krene autobus, van je veoma bilo hladno i ćutim. Kad tražim čaj, ono, prstom pokažem da hoću čaj, jer svi moji poznanici su morali da odu za svojim poslom i ja sam ostala sama da čekam autobus iz Prištine za Beograd. U jednom trenutku dolazi jedan bračni par, vodi malo dete za ruku i to dete igra se po stolu, na stolu su čajevi i prospe čaj. Dete se sprži i počinje da vrišti. Ja tog trenutka skačem, uzimam first i lips koji su uvek u džepu i kažem, sad će ovo njega da prođe, sad će ovo njega da prođe. Zaboravila sam gde se nalazi, prskam dete, mažem dete, a oni me ovako zadivljeno gledaju. A zamislite, hvala vam. A zamislite dete koje je u vrišci bilo, ipak je to pekotina, kako je plakao, odjednom prestaju suze. Ja njima onda kažem, ovo je lips od aloje i ovo je frst od aloje. A oni me ovako gledaju i u jednom trenutku prilazi konobar i kaže, ne razumaju oni vas šta vi pričate, ali vi ste njima pomogli. Ukoliko želite nekome da pomognete, uključite se u Forever, mogućnosti imamo, donesite odluku, napravite plan, radite svaki dan. Na kraju želim svima da poručim, ukoliko želite da postanete menadžeri i više od toga, znajte da će se ceo svemir potruditi da vam u tome pomogne. Pritom, znajte da morate da izgarate, da vatra mora da bude snažna, jaka, goruća, da idete naprijed uprkos svim problemima. Pomoći ćete mnogim ljudima. Ja sam neizmjerno zahvalna doktorki Mariji Ratković, koja nije bila sebična da dođe u tu malu sredinu i da nam održi to predavanje. I samim tim, i Milenko i ja želimo da odemo u svaku sredinu, da ljudima približimo sliku o ovim predivnim proizvodima. Imam još i obavezu da objasnim ovu skraćenicu DSSS. Nema veze sa politikom, nema veze ni sa kakvim drugim izrazom, osim diži stražnicu sa stolice, izađi na teren, susreći ljude.
vas oduševljava. Šta želite? Skinite prašinu sa svojih snova. Krenite u akciju. Verujte, uspeh vas čeka. Forever je uvek spreman da svaku nagradu isplati. Ovde nema miljenika, ovde nije važno odakle smo došli, ovde nije važno koji jezik govorimo, kojeg smo obrazovanja. Ovde je samo jedno važno, vaša žarka, snažna, goruća želja. Kada smo moj suprug Milenko i ja uspeli, sigurna sam da vi imate još mnogo više potencijala i da možete mnogo više. Hvala svima.